Ma pusti bre, govnar, radim kod njega već 3 mjeseca za pišljivih 30.000 dinara. 6 dana nedeljno, znači samo jedan dan se odmaram, nisam prijavljen, znači od penzije nema ništa, trafika nema WC, brate. Znači, idem ko partizan okolo po šumi, pišam, serem i gledam da ne ugazim u svoj minuli rad. A drugo noću ladno, nema grenja. Znači oči mi se kristališu, bre, vata mi se led u očima, bre, koliko je ladno. A on široko, brate, vozi Golfa 4, znači verovatno letovanje, zimovanje, verovatno ovo, a ja s 30.000 da živim. A jedva čekam da otvorim onu moju trafiku, da mu pokažem kako se to vodi. Pa čekaj, ti tražiš posao već dugo, tako? Pa bi radio ti kod mene u trafici? Uslovi? Pa znaš šta, da, pa plata bi ti bila 28.000, ali to ti samo za 6 dana, znači ne radiš 7. dan, 7. dan odmoraš, brate. Da, pa dobro, ne bi bio prijavljen, to ti je nerealno da budeš prijavljen, niko to ne radi. A ko čeka penziju, još od toga nema ništa. Pa dobro, pa neću ti razvlačiti centralno grejanje po trafici, pobogu. A malo se toplije obuci samo i to ti je to. A dok ne uradimo WC, to ti samo malo izađeš oko, brate, 1,2 m i završiš, nema šta, znači... Pa dobro, tako ti je svuda. Šta očekuješ? Pa dobro, ne može se živi od te plate, ali nije malo 28.000, brate. Da. Pa dobro, to ti je samo tako prvih 5 ili 10 godina. Ti posle kad se dokažeš, pa ti otvoriš svoj biznis i maltretiraš drugi. Pa da.